U skladu sa najavama direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Ivana Devića, investitor je započeo drugi ciklus rada postrojenja za prečišćavanje vode u realnom vremenu i pri punom kapacitetu, što podrazumeva da se celokupno vodosnabdevanje grada vrši preko postrojenja, a u cilju provere ispunjenosti sanitarnih uslova i dobijanja sanitarne dozvole za isto. Zimska oprema u kolima obavezna je od 1. novembra do 1. aprila, saopštila je Agencija za bezbednost saobraćaja. Prema pravilniku o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju na putevima, u navedenom periodu vozila moraju biti opremljena zimskom opremom ako se zbog vremenskih uslova na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica. Tradicionalni mini sajam knjige održat će se tokom sledeće nedelje od 6. do 11. novembra u Gradskoj narodnoj biblioteci Žarko Zrenjanin. Izdanja preko 80 izdavačkih kuća biće dostupna u sajamski popust, a radno vreme biblioteke i kluba knjige je radnim danima od 7.30 do 19.30 časova, a subotom od 9.30 do 13.30. U Zrenjaninu se od danas do nedelje održava tradicionalni Grand Prix Srbije Kup Zrenjanina u malim bazenima. Svečano otvaranje u subotu 4. novembra, kada će se u 17:30 u trci na 100 metara slobodno oprostiti jedna od naših najboljih plivačica Miroslava Najdanovski. Vreme sutra promenljivo oblačno, a maksimalna dnevna temperatura do 14 stepeni.